vidimo da je nešto slabije osvetljenje u odnosu na moment kada je počela utakmica. Zaista jedna čudna situacija ovde u Bačkoj Topoli. Saveza Srbije, to je Nenad Nikolić iz Lovćenca. Ovo nisu uslovi za igru, to je sasvim jasno. Eventualno obavio neki razgovor, ali nema ni potrebe za tako nečim. Neće napustiti teren fudbaleri, već su otišli ovde do slačionica, vidite sve. Gospodin Borisav Banjac u kadru, predstavnik TSC-a. Nisam video Gorana Negića, on je takođe tu. Mislim da su sada već svi uslovi tu da se ovi derbi nastavi. Dakle, prekid koji je potrajao pa jedno 4-5 minuta, sigurno možda i duže. Shodno tome biće određena i adekvatna nadoknada. Sve to pedantno, verujemo, zabeležio Miloš Milanović. Dakle, krećemo sve iz početka. Ako ste se možda sada uključili, 6-7 minuta prekida u Bačkoj Topoli zbog nestanka struje. U jednom trenutku je bio potpuni mrak ovde na TSC areni. Fudbalero koji je svakako novo ime na spisku selektora Srbije Dragana Stojkovića i na poziciji zadnjeg veznog. Opet problemi sa strujem. Ne prestaju problemi sa osvetljenjem i sad je pitanje uopšte koliko će sve ovo trajati. Evo Gorana Negića, kažem, dvojica predstavnika klubova, s jedne strane domaćin Borisav Banjac. Posle onog neubedljivog remija na otvaranju fudbalskog, opet problema i sada već čini mi se dolazi u pitanje uopšte odigravanje ove utakmice. Miloš Milanović, što je negde i najlogičnije, poziva fudbalere TSC i Crvene zvezde da odu u slačionicu.